Zadrugarka odbila da se pojavi u emisiji Veliki šef je udario po džepu, pljušte kazne zbog bahatog ponašanja. Ana Spasojević je bila pozvana u emisiji Pitanja novinara da komentariše sukob koji ima sa Majom Marinković zbog Bilala Brajlovića i haosa koji je nastao kada im je pocepala zajedničku sliku. Međutim, ona je odbila da se pojavi i nastavila je da spava u spavaćoj sobi. Pošto veliki šef ne toleriše nepoštovanje, Ana je odmah kažnjena nedeljnim honorarom. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.